5 godina do sada se dešavala jedna strana priča sa tatom, što se tiče za našu porodicu, što mi je drago, što se upravo desilo zbog porodice, zbog moje mame, zbog svega, da se pokaže drugo lice i druga strana priča. Da li Aleks je dobrodošla? Jeste, naravno, kod nas kuće svako će došlo. Moguće li se posle svega izgleda vaše porodiče odnosi svi... Nikad mi nismo se ni svađali porodice, to samo dešavalo nešto što... Ali nikad, to se vidi normalno. Gde smo stali, tu ćemo i da počnemo. Tako uvek smo mi tu bili jedan za drugo, mislim što osjećam. Samo ta neka druga strana, ostala ta neka okna, taj čvor, taj čvor je pukao i više nema, već samo sa svega krenu. Ono što ja želim reći, da vidim šta se dešava sa stvarima i šerima. Tu ste mi izmete auto, da ja nam u stvari. Ne, niti pokušava, niti želim, niti mu treba. Nema potpuno, to je sve šta je bilo, to sve ostaje ništa, ne treba. U meni, čekam da izađe samo kad, ne treba, ja razumem njega da on rekao da od prvih para kupio auto, da on zbog toga samo želi, ali to nešto njegov, ne treba uopšte, treba samo da jednostavno skloni. Dobro, vidjet će on kad izađe napolje, ali ne treba. Da li planirate možda da izađe? Sve, šta god želiš, šta god. Ja čekam da on iz one naučik, ja sam je čovjek izvao naučik, on šta izmisli, to je stvarno jako pametan, ima dobre ideje, on voli to kompjuter, ja ne volim to kompjuterologiju. To je za mene, tako te volim, volim. On je baš taj tip što to voli, nauči, izmišlja, sve pametne, tako je, ko zna šta mu pala na pamet, vidjet ćemo sad kad izađe. Pa ću raditi kad izađe, ne znam ja da baratam toga, nekada ima vremena, puno, znaš, ali to šta je traži, on šta traži, ja kažem, jemu, pazi šta traži, ti šta traži, ja tu radim napravljeno, kasnije ne, ispadem ja grbom, znaš, tako da, ali svi ne treba. Došao i taj kraj, tih 10 mjeseci se završio, ta agonija. Hoćeš se pozdraviti sa Danilom, prijatelju, to? Češ pružiti ruku, onako? Kako, ne znam, izbjeli. Pa bivša snajka. Ma, nema to. Ne, naravno da ne. Hvala.